privredne komore i sve u tom. Sad izvolite, poslušite se, ne možda... Nećemo li da tako... Samo se zivite živi na snimu. Izvolite, poslušite se. Ovi izvođači koji nastavljaju tradiciju Pirota i pirotskih tradičnih proizvoda. Nadamo se da ćemo u narednom periodu biti bolji, jer smo prošle godine 16 medalja doneli. Šarite kobasnice i trave koje su stavljene, koje služe muškarcima za potenciju. Ali opasno je žena ako pojede celu potkovicu. Mnogi mesec dan ovako posle stoje, posle pa moraš... Jedna žena ne smije da nosi cipelen za pretlavanje. Ne smije da se sakriti. Tu je zikrat udarilo. Vino, šok, viški. Uzvodite.